Predizborni skup koalicije Ivica Dačić, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija održan je u sportskoj hali u Smederevu. Podršku ovoj koaliciji dalo je i Udruženje sindikata Sloga. Izuzetna mi je čast što nakon potpisivanja socijalne povelje sa predsednikom Socijalističke partije Srbije Ivicom Dačićem imam priliku... Imam priliku da vam se obratim i da započnem svoj govor u svom rodnom gradu. Želeo bih da vas pozdravim ispred Udruženih sindikata Srbije Sloga, jedinog levičarskog sindikata u Srbiji, koji je sa radom u Smederevu počeo pre samo neki godinu i po dana, a danas postojimo gotovo u svim preduzećima i danas smo verovatno najbrojniji sindikat u Srbiji. Naša boja je crvena, jedini sindikat koji ima crvenu boju i zato zastave našeg sindikata su se danas topile sa zastavama Socijalističke partije Srbije ovde u sali, jer su iste boje. Ono što je vrlo važno za sve ljude, za sve građane Smedereva, jedino Socijalistička partija Srbije i predsednički kandidat Ivica Dačić, koalicija koju predvodi Socijalistička partija Srbije, može građanima da vrati dostojanstvo, može radnicima da vrati dostojanstvo. Predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma poručuje građanima Smedereva da je suština vođenja lokalne samouprave u efikasnosti. Da vam sednice 5 tačaka dnevnog reda ne traju 10 dana. Možda zato što su velike dnevnice, a i to ćemo da ukinemo. Da odbornici ne primaju dnevnice i plate. O čemu se govori na vašim sednicama? Da li će građani Smedereva da žive sa gas maskom ili bez gas maske? Pa ne zna se da li vas više zagađuje jedan industrijski centar ili ovaj novi koji treba da se napravi. Mi imamo ljude koji znaju kako se vode sednice i gradske, a posebno čovek koji je predsednik Skupštine grada Beograda, gde više ne postoje političke svađe kao što bilo nekada. Gospodin Saša Antić, jedan veliki aplauz za njega. Naravno i kao zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Milan Krkobabić. I kao što se radi u Jagodini, mi hoćemo da takav način rada primenimo ovde u Smederevu. Ja sam siguran da ćemo mi u Smederevu da pobedimo i hoćemo da ova lista ima gradonačelnika. Zašto ćemo imati gradonačelnika? Zato što se borimo protiv bele kuge. Sve žene koje ne rade od 3. meseca trudnoće mora da imaju ista primanja kao one koje rade u preduzećima. Od 1. jula, ako budemo imali gradonačelnika, kada se rodi dete u porodici, 1200 evra u kešu. Ajde sada da vidim, podignite ruku koji će da realizuje ovo što sam ja rekao, da u narednih 10 meseci dobijete bebu u porodici. Da vidim, podignite ruku. Znači ovde ima 4000 ljudi puta 1200 evra. Obezbedit ćemo sredstva za vas. Šta ćemo još da uradimo? Da đaci ne plaćaju autobuski prevoz. Da penzioneri ne plaćaju autobuski prevoz. Da đaci kad završe 4. i 8. razred i srednju školu idu na more o trošku Skupštine grada. Da svako selo bude asfaltirano. Da svako selo ima dom kulture, sportske terene. Vi znate da je Jagodina pobedila Smederevo prošle nedelje sa 3:0. Ali ja vam se izvinjavam zbog tog sportskog rezultata. Bolje da vas pobedimo sportski, a da vi pobedite one koji su vas lagali do sada i glasate za broj 7, da vi budete pobednici. Poljoprivrednici, besplatne tezge na pijaci, besplatno osemenjavanje krava, subvencija, da im obezbedimo junice,
da imaju zagarantovano kupca sigurnu cenu i na vreme da se isplate njihovi proizvodi. Eto zašto se zalaže ova koalicija, ali ja ovo što govorim slikovito može da se vidi u više gradova. I zato nama mora da verujete, jer iza nas to je dela. Dami i gospodo, zašto treba da glasate za ovu listu? Zato što ova domaćinska lista, ovo je koalicija koja se nije svađala za vreme mandata od 4 godine. Kaže naš narod, dajte mu vlast pa da vidite kako izgleda. Nama ste dali vlast, imali smo 7%, a sada sa 15%, pa vidjet ćete šta ćemo sve da uradimo. Sada je u pitanju Ivica Dačić. On je trenutno najpoznatiji političar iz Srbije u celom svetu. Jer on je kao Jovanča Micić, ceo svet je obišao i vratio se u Srbiju. Zašto treba da pobedi Ivica Dačić? Danas su me zvali novinari, neću reći iz koje redakcije bi bio marketing za tu redakciju, i pitali me zašto. Kažem, zbog toga što je on proglašen kao najbolji ministar u vladi Republike Srbije, ubedljivo kao čovek koji vodio računa o svakom čoveku u Srbiji. Ivica Dačić položio je sa visokom međunarodnom ocenom 10.00 i zato Dačić mora da bude predsednik Srbije. Zašto još mora da pobedi Dačić? Zato što će on da dovede investitore i zato što će ova koalicija da konačno nudi nešto i svojim građanima tamo gde imamo gradonačelnika. Ako imate ideju za porodičnu radnju, dobit ćete od 3.000 do 7.000 evra u kešu, a ne samo stranci da dobiju 10.000 evra po radnom mestu. Zato što on poštuje druge, a voli Srbe. Došlo je vreme da Ivica Dačić, Srbin, vlada ovom državom. Hvala vam! Puno vas pozdravljam! Prisutnima se obratio i potpredsednik PUPS-a Milan Krkobabić. Moraju da znaju, dalje smanjenje plata, otpuštanje radnika, smanjenje ili ukidanje penzija aktivira socijalnu bombu. 6. maja, kad budete izašli na izbore, o ovome svemu morate da vodite računa. Ima puno velikih praznih reči. Puno se priča o Beogradu i u Beogradu se dobro živi, on je na korak od vas. Vas i Beograd deli jedan korak. I taj jedan korak čini mnogo. I da bi vas spojio sa gradom, sa onim što tamo funkcioniše i deluje, dovoljan je vaš glas, vaša odluka da 6. maja ovde u Skupštini Smedereva imate većinu. Ja se nadam i to očekujem od vas. Isto tako, bilo bi neumesno otići iz privrednog giganta Srbije, a ne reći da ova koalicija ima ozbiljan ekonomski program. Program koji karakterišu dve stvari. Jedna je strategija substitucije uvoza, koja možda zvuči vama malo nerazumljivo, ali vama koji ste radili zvučaće veoma jednostavno. Proizvodit ćemo i u ovom gradu i u ovoj zemlji ono što smo znali. Za one koje niko neće, za one koji čekaju na biroima više od 24 meseca, a to su osobe s invaliditetom, izbegla i raseljena lica, vidim ih i ovde, to su žene određenog životnog doba ili naprosto ljudi koji su prastari za posao, pramladi za penziju, za njih nudimo otvaranje trećeg sektora,
sektora socijalnog preduzetništva. Te dve stvari o kojima sam govorio predstavljaju privredni zaokret Srbije, novi koncept ekonomske politike i vraćanje na pravi put ekonomskog razvoja. Trka Ivice Dačića nije trka samo za predsednika. To je trka za sigurne penzije, za njihovu mirnu starost i sigurnu egzistenciju. Živeli! Cilj ove koalicije je da na parlamentarnim izborima dobije više od pola miliona glasova, izjavio je predsjednički kandidat ove koalicije Ivica Dačić. Želim ovde veoma jasno da kažem da Srbija mora da ima veoma jasnu, preciznu i čvrstu politiku kad je reč o nacionalnim i državnim pitanjima. O tome sam danas razgovarao i sa nekadašnjim predsednikom Savezne Republike Jugoslavije, našim najvećim piscem, legendom srpske književnosti i srpskog nacionalnog pokreta Dobricom Ćosićem. Mi moramo da znamo šta nam je koncepcija. Mi moramo da imamo jasnu liniju šta je to što je politika Srbije, šta su naše granice, gde je naša crvena linija, šta branimo? Branimo li Prizren i Đakovicu ili branimo Kosovsku Mitrovicu? Ako branimo Kosovsku Mitrovicu, odnosno Srbe na Kosovu, onda branimo do kraja. A ovako, dok mi pričamo da branimo Prizren i Đakovicu, oni dođuše do Niša. Je li to državna politika? Ne možemo voditi takvu državnu politiku kada se naši funkcioneri trude da se svide stranim političarima, a ne našem narodu. Ja zato našem narodu govorim veoma jasno i precizno. Mi jesmo za jaku i veliku Srbiju. Srbiju koja će biti velika po poštovanju koje uživa u svetu. Srbiju koja će znati kome se Bogu moli, a ne da se moli i kleči pred svima okolo. Mi moramo da budemo čvrsti u odbrani naše politike, odnosno onoga što obećamo našem narodu. I kad je reč o državnim i nacionalnim pitanjima, i kada je reč o Kosovu i Metohiji, i kada je reč o Republici Srpskoj, i kada je reč o Srbima koji žive u zemljama u okruženju, i kada je reč o jedinstvu Srbije i separatizmima koji postoje u našoj zemlji, koji prete daljem razbijanju Srbije, govorim i o Vojvodini, govorim o Raškoj oblasti, a Boga mi u poslednje vreme nije ni ovaj vaš kraj baš pošteđen od toga, jer i pitanje Vlaha pokušava da se zloupotrebi u te svrhe. Ja želim i ovde da kažem, ja nikad nisam znao ko je Vlah, ko nije, zato što nisam se interesovao. Želim samo da kažem da je za mene apsolutno nebitno ko je Srbin, ko je Rumun, ko je Vlah, Rom. Meni je samo bitno kakav je ko. Želim da vam kažem još jednu činjenicu. Ministarstvo unutrašnjih poslova i policija, na čijem sam ja čelu, je za ove 4 godine postala druga institucija u Srbiji po poverenju građana. Za mene je to velika pohvala i velika satisfakcija i veliko priznanje. Naravno zbog toga što smo pre 2000. godine mi isti bili optuživani da naša policija bije narod. Ovoga puta policija koja je bila u okviru mog ministarstva je bila zaštitnik naroda. Policija je bila u službi naroda, u pravom smislu te reči, narodna policija, da ne kaže milicija. Oni političari koji razumeju narod će doći do toga da narod razume njih. I zato sam siguran da ćemo 6. maja ostvariti najbolji rezultat SPS-a, PUPS-a, Jedinstvene Srbije posle 2000. godine. Cilj nam je više od pola miliona glasova. Ne zbog nas, nego da bismo mogli da ostvarimo ovo o čemu pričamo. Živela Srbija!